Zahvaljujući akciji saobraćajne policije, školarci od 1. septembra mogu bezbedno da se vrate u školske klupe. Iz saobraćajne policije poručuju da su prvi dani u zonama škole protekli bez većih problema. Za 1. septembar možemo se pohvaliti da je prvi dan u zonama škole protekao bez većih problema. Nismo imali otkrivenih težih prekršaja i nismo imali nijednu saobraćajnu nezgodu u zonama škole. Kao što i znate, svakog septembra saobraćajna policija će vršiti pojačanu kontrolu saobraćaja za vreme dolaska, odlaska, tako i za vreme velikog odmora i takođe posle časova. Saobraćajna policija će sankcionisati sve prekršaje koji utiču na bezbednost dece u saobraćaju. Roditelji kada dolaze po decu, pod izgovor da će samo na minut ostaviti vozilo, da uvedu decu u školu, ne percipiraju da na taj način remete saobraćaj i ugrožavaju drugu decu koja žele da pređu ulicu. Zbog toga pojačana kontrola ima pre svega preventivni, pa tek onda represivni karakter. Prevencija je jako bitna. Mi kao ministarstvo sprovodimo ne samo represivne, nego i preventivne mere. Vršimo edukaciju naših đaka tokom školske godine, imamo jako lepe prezentacije. Oni su jako zanimljivi, često nam prilaze sa pitanjima možete li da nam pokažete lisice, šta vi radite, da li slušaju vozači. Jako su zanimljivi, tu smo uvek da im pomognemo i kada im zatreba neka pomoć. Ministarstvo unutrašnjih poslova apeluje na sve učesnike u saobraćaju da poštuju saobraćajne propise, pogotovo za vreme padavina kada je smanjena vidljivost i klizav kolovoz. Moramo paziti na učenike, a mi im želimo srećan početak nove školske godine, poručila je Memarović.